Ljubiša. Dobar. Loše se zakačio, jeboga ja. Ti podmetač tu. A nije velik. Jebo. Jebo mu ja mater. Ma ne treba, samo ću jednu sliku.
Kio, ovo bio dobar griz, jebom moj. Snim ovo, jel? Čekaj. Ovo je, ja mislim da ti je ovo od... Ma Fox, a nije, to je od... Fox ili od Irisa, onog. A mali je. Čekaj da ga spustim tu, stavaj. Čekaj, sad će na Čelziju poslati, ima da umre, Čekaj, jebo ga ja. Čekaj. Evo, za zub se. Vidi, Đure, što ima jako čekaj. A-a. Čekaj, sam ga dobro li. Čekaj, li je? Ne, ovo je Slim. Ja sam mislio da je Iris. Slim, da. Slim, a, vidi, vidi gdje se cekuno. Mm. Prava. Ajmo kući. Jebem ti, kud ti jebem? Evo ga unutra. Majko ti je milo. Ispade varlica. Радости. Kućići kada ne te pusti, jesam te uvalio u brašno, ali idemo kući. Ljepotan ide kući. Evo ga ovdje, krasan.